se ćemo otići. Ne, Žo, ko se kupa ko se deo? Ela je tu. Možda je neko obaveštenje. Ako se je... Samo li dragi ili... Nije, to drugarije. Otvori ga već samo. Obaveštenje, vrlo. Stani. Ljudi, jeste tu svi? Mace je zavrzno danas. Stanite, alo. Samo se. Za drugari, doneli smo odluku da Marija bude kažnjena iznosom od 2 nedeljna honorara zbog vređanja voditelja, veliki šef. Naravno, dobro, da li to zaradio? A? To je malo, još bilo. Neka polako.